Pozdrav narode moj dobri. Danas idemo sa jednim probnim. Stvari nije probni nego probanje sača. Naložili smo vatru prirode. Pokušat ćemo da ispečemo jednu pitu. Prvi put mi inače da pečem pitu ispod sača. Vidjet ćemo sa ženom, mislim da će biti pleska ili vrilca, kako već zove. I ovo je ta vrilca. I pitu smo stavili ispod sača. Ovo je probna pleska. Inače, ako bude dobar video, ako bude pita dobro ispala, znači drugi dan ćemo ići sa nečim drugim ispod sača, pošto su jesenski dani pred nama, bit će znači malo više tih kulinarskih snimaka. Javim se ponovo, znači, dok vidimo šta će biti sa ovom našom vrilcom. Narada, da vidimo prva provjera nakon 20 minuta pečenja, da vidimo šta je se desilo od naše vrilce. Evo je. Treba ju još. O, što me kvrculira! Moraš ti, ja sam sretnja, ja moram vrilcu opet.